pratiti daljinsko jutro. Ja sam u goste pozvala predsednika odbojkaškog kluba Pande, gospodina Olivera Tončića, s obzirom da Pandice, mogu slobodno da kažem, i godine i godinu sve više napreduju. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobro. Sam dobro rekao? Jeste, kao i uvek. Da, dobro, vi od početka imate, što se tiče masovnosti, veliki broj grupa, od najmanjih do, ne znam, ovih koji idu na ta klubska takmičenja. Vi ste sada došli do imate utakmice po kategorijama i boga mi devojčice postižu uspehe kako mlađe, tako i ove starije. Da se osvrnemo na prvi deo prvenstva ove sezone, pa da vidimo šta je bilo sada u drugom delu prvenstva. Kao što si rekla Tamara, kontinuitet rada postoji već dugi niz godina i tako da smo sa seniorkama izborili to još preprošle godine, smo izborili tu drugu ligu Istok, to je, postoje četiri druge ligi i s te druge lige se ide u prvu ligu. Mi smo prošle godine kao debitanti u toj ligi, sa naravno ono što je naši cilj, sa našim devojčicama iz našeg grada, uspjeli da konsolidujemo, da na kraju završimo kao treći na tabeli, i da jednostavno u toj debitantskoj sezoni ostvarimo stvarno baš dobar rezultat. Ove godine su nam malo i ambicije, kao i svake godine, malo i poraste. Mi smo sve do, ajde da kažem, do pre dva kola prilike držali to drugo mesto i borili smo se sa Desetkom za to prvo mesto. Iako smo u toj utakmici sa Desetkom u derbiju ovde u Vranju izgubili 3-2, i to u taj vrek 18-16. Pa dobro, tu treba i sreći malo. Jeste, bila je malo utakmica, ali smo imali peh da su nam jedna naša kapiten Anđela je bila povređena, povredila je patelicu i onda nije mogla na tim utakmicama da igra, i naš dizač, prvi dizač je u tom periodu, pošto je bio retni rasud, odnosno zimski rasud, bila na Malti, tako da smo imali mali hendikep da ispostave dve prve igračice ne igraju, ali u svakom slučaju ne vezamo sa tim. Mi smo odigrali to veoma dobro, utakmicu smo izgubili, ali smo u svakom slučaju do kraja sezone, pošto imaju šest kola do kraja sezone, imamo šansi da u slučaju da se dese neki neočekivani rezultati kod njih, mi se u svakom slučaju nadamo i borimo da do kraja prvenstva ostvarimo maksimalan broj bodova, da bi eventualno videli da li ćemo da uspemo da ostvarimo taj cilj, iako ove godine je vrlo problematično, zato što po prvi put ove godine samo jedna ekipa... Ovo, ne prve dve. Da, samo jedna ekipa prolazi na te kvalifikacije, a na tim kvalifikacijama opet samo jedna ekipa zbog nekih reorganizacija prolazi u prvu ligu, što je stvarno vrlo, vrlo teško. Ali, nema veze, mi smo to konsolidovali, mi smo jedna od najmlađih ekipa u ligi, igramo sa juniorkama i kadetkinjama, tako da nam i sledeće godine smena generacija, pa će malo i ove devojčice na fakulte, tamo mi imamo već sa ovim devojčicama mlađim koje već igraju, koje su deo tog prvog tima i koje će biti ta otpusnica tima za neki naredni period. Tako da, što se tiče te seniorske ekipe, stvarno imamo i dve iskusne, malo iskusne igračice, tu su se vratili nekad kad su bili kod nas, to je Katarina i Maja, tako da sa tim igračicama one daju malo... Dobro, onim, što kažu, uzdižu. Jeste, uzdižu ih malo i daju im elana ovim mlađim generacijama da i one dođu do tog nekog nivoa odbojkaške. Tako da smo mi zadovoljni što se toga tiče, imamo taj kontinuitet rada, treneri marljivo rade svakog dana, baš smo neke analize radili skoro, imali smo od početka sezone, imali smo preko 120 treninga samo sa seniorskim ekipom, od toga 36 takmičarskih utakmica. Do kraja prvenstva imamo još 24 takmičarskih utakmica, tako da imamo puno obaveze i puno rada. Dosta posta. Dosta radite. Četiri puta nedeljno imate treninge? Sa seniorskom ekipom imamo pet puta nedeljno, s tim da čak smo i u letnjem, u pripremnom periodu i ovo radili i dva treninga dnevno. Pa bez tog rada i bez kontinuiranog rada teško da će se doći do rezultata, jer sve ekipe, ozbiljnije ekipe, što kažem, ne sve, ali ozbiljnije ekipe, mnogo, mnogo ozbiljnije i mnogo marljivije rade da bi eventualno došli do uspeha. Mi treniramo i radimo u medicinskoj školi, nismo u sportskoj hali, kao i svih ovih godina, ali opet u medicinskoj školi imamo te neke uslove, jedino što nam je malo parket, tamo
je veći. Nije veći, nego je malo tvrđi i tako da nam to malo u nekim situacijama nije baš dobro, ali u svakom slučaju hvala ljudima koji su nam izašli u susret i gde imamo neki dom gde možemo da radimo onako kako bi trebalo da radimo. Što tiče mlađih kategorija, tu pa imamo još više obaveza. Imamo, ove godine smo pustili, mislim, svih ovih godina, ove godine smo pustili, igraju nam i pionirke, i kadetkinje, i junirke, ligu tu među okružnog saveza našeg, Pčinjsko-Topličkog i Dabrovačkog okruga, i tu se borimo za ulazak među 16 najboljih ekipa u zemlji. Što tiče junirka, već smo obezbedili taj, bukvalno obezbedili, ove nam sad u sredu smo imali sa komšijama, sa Žalgradinskom, pobedili smo tu utakmicu i mi smo već izborili do finale tog okruga. Tako da se nadamo da ćemo sa juniorkama sigurno da prođemo, a sa kadetkinjima i sa pionirkama se borimo. Ima još, u pionirskom ima još, ja mislim, 6 kola do kraja, a u kadetskom isto ima još 5 kola do kraja. Ali dobro su i one. Super su, odlično, odlično, stvarno odlično radimo. Sa pionirkama imamo 6 pobjede i 3 poraza za sada, a ipak smo pustili da te mlađe pionirke nam bukvalno budu okusnica, a sa kadetkinjama imamo 5 pobjede, ja mislim, i 3 poraza za sada. Pa dobro što im dajete šansu. Tako da, pa to je i cilj, to je i cilj. Jer kroz ove ovde... I dajte im volju da ostaju tu. Znaš tako, s tim što u planu je da bilo i ove godine da pustimo i to predpionirsko, to je 2005. i mlađe, i nadamo se da ćemo u tome i uspeti, da i to pet pionirsko nam počne da igra tu u ligu. Ono što igramo između sebe, tu ove školice koje imamo na par mesta u gradu, pa se one devojčice koje još nisu došle do tog nivoa da mogu da igraju te takve službe, igraju između sebe, tu sa nekim komšijama u Bujanovcu, Surdulici i Vladičnom Hanu, tako da gledamo da to sve bude... Dobro, vole deca, ta deca koje dođu, vole da se bave odbojkom. E sad interesuje me, koliko grupa imate? Pa, kad pogledamo ovako, znači ja i seniorsku tu ekipu nam sačinjavaju kadetkinje i juniorke, znači imamo još jednu zasebnu pionirsku ekipu koja je sad priključena na tom prvom timu, imamo još jednu grupicu koja nam je baš pionirska ekipa i imamo ove 4 školice gde nam devojčice treniraju i bore mesto za te pionirke, kadetkinje i sve ostalo. Pa dobro... Od koliko godina može da se dođe kod vas? Kod nas je upis, pa već smo spustili granicu, to smo pričali ranije, već imamo decu od bukvalno od prvog razreda. Znači imamo taj prvi i drugi razred, tu radimo više sa njima neke malo vežbice razgibavanja, uvodimo ih u taj neki trenažni proces i već sve više i više dece ima u tom uzrastu, jer sve manje i manje dece se bave fizičkom nekom aktivnošću, sve su deca sve više zatvorenija, neke druge zanimacije, tako da koristimo da eventualno deca imaju 3 treninga nedeljno, da kroz tu, hajde da kažem, taj uvod u neki ozbiljni trenažni proces, da malo deca zavole tu odbojku i sve ostalo. Ne samo odbojku, nego sport uopšte. Dobro, ili imate određeni period kad mogu da dođu ili može tokom cele godine? Pa upis je, otprilike da, postoje, najbolje je bilo da... Da bi se radi u kontinuitetu. Naš taj upis je septembra meseca sa početkom školske godine, pa sve to traje tamo do kraja juna, otprilike. Tako da, ali sve ono koje u toku godine deca dođu, normalno nećemo da vratimo tu decu, nego im nađemo neku grupicu gde će oni polako da se uhodavaju i sve ostalo. Iako je malo to teško jer imamo neki napredni nivo, to smo imali ranije problema i napredni jedne ove dolaze, ali zbog neostatka termina i zbog svih onih problema koje imamo godinama u gradu, mislim da tek ove, odnosno prošle godine, tek imamo neki, daj da kažem, malo kontinuitet tog grada u tim selekcijama, iz razloga što smo malo dobili više prostora, imamo malo veći broj termina da bi eventualno mogli da uklopimo sve to. Mi smo jedini klub koji sa novim terminama, mi nismo povećali broj dece, nego samo smo naši termine, razumeš, da bi ta deca mogla po godištima da rade. Mi nismo nešto mnogo povećali, ajde da kažem, školicu i sve ostalo, imamo taj kontinuitet što je najbitnije, ali radili smo na, ajde da kažem, ne na kvantitetu, nego na kvalitetu. Naravno. Što opet u neku ruku na kraju ne znam koliko... Dobro, vi imate saradnju sa Žokom, je li tako? I dalje? Pa mi smo, ajde da kažem... Vi u stvari tu decu koju formirate... Pa bilo je, da, bilo je svih onih godina unazad kad smo zajednički radili na tim projektima. A sada ste rivali? Pa nismo rivali, daleko od toga. Neki krajnji cilj, ono što od uvijek pričamo je to neko
taj neka jedan klub. I što se tiče, to je naš neki muški klub Oko Vranje gde smo ponikli, gde su tu naši prijatelji, drugari i sve ostalo. Mislim da i taj klub treba mnogo na većem nivou da bude, pogotovo što me boli zato što ja odliku volim, a i ono, mi smo radili sa dečacima u onom periodu, ali smo te dečake sve bili prebacili u Oko Vranje, gde su nastavili da rade neka deca i dan danas treniraju i rade, ali... Više interesovanje za devojčice. Jeste, ali nemaju ni oni kontinuitet rada sa mlađim kategorijama, što ja to ne podržavam. To je propust, da. Dobro, šta nas očekuje sada, šta možemo da očekujemo od vas? Očekuje nas, evo, već nas očekuje, imamo puno obaveza do, kažem, do kraja prvenstva. Očekuje nas još 6 utakmica u seniorskoj ligi, ovoj drugoj ligi, već u subotu idemo za Bor, igramo prvenstvenu utakmicu sa veoma nezgodnim protivnikom. Kadetkinje nam igraju, seniorke idu za Bor, kadetkinje nam igraju utakmicu sa Surdulicom u Vranju, a već u toku sledeće nedelje nam isto igraće nam i pionirke i kadetkinje svoje utakmice mlađe kategorije. Sledeće nedelje nam u goste dolazi Pirot, Žok Pirot, i to će da bude veoma interesantna utakmica. Mi utakmice igramo subotom od 17 časova u sali medicinske škole, tako da svi koji su zainteresovani, ko vala odgovor, da dođu da vas podrže. Ništa, Olivere, hvala ti, mi vas pratimo, izveštavamo, tako da očekujemo rezultate i ovog vikenda. Hvala i vama i hvala svima ovih godina da s vama vas i pratite i imamo lepu saradnju sa vama. Hvala još jednom. Hvala i tebi.